Dobro večer svima. Ja se radim što mogu večeras da vas sve pozdravim u ovome domu i radim se što ću imati priliku da se družimo jednu sedmicu. Reći ću par reći samo o sebi. Dakle, čuli ste, zovem se Latko Čanji. Radim trenutno kao teolog u Beogradu. Inače sam rođen u Somboru. S tatine strane deda mi je Slovak, baka mi je Mađarica, majka Crnogorka, ja sam na Jugoslovenu malom, žena Bosanka. Imam dvoje dece. Inače sam jako volio da radim godinama radio programe i televizijske programe Glasa nade. I tu sam stekao zaista lepa iskustva i kada sam bio pozvan da imam jednu seriju predavanja ovde, a imao sam pre 7 godina, ja sam razmišljao o čemu da govorim i odlučio sam se da govorim o temama koje su, uzet ću slobodno da kažem, najvažnije teme koje treba da čujemo. U stvari, siguran sam da postoji neko ko nikada nije želeo da čujete ovo što ću ove sedmice govoriti. I siguran sam ako ove sedmice budete odvojili 1 sat, da budemo zajedno, da će to biti najvažnija sedmica vašeg života. Najvažnija. Nadam se da ćete imati toliko vremena jer vreme je novac, a dobro utrošeno ili iskorišteno vreme kao dobro uloženi novac. Jeste popili večeras jednu tableticu za smirenje? Da li neko možda treba? Nekako to postaje sastavni deo naše kućne ili džepne apoteke. Ljudi su danas uznemireni, strah. Nema posla, nema plate, nema penzije, problem u školi, problemi sa decom. Kako imati mir kada gledate vaše dete da umire? Kako imati mir kada žena dođe i kaže, saopštili su je da ima rak dojke? Kako imati mir u ovom nemirnom svetu u kome mi danas živimo i kroz čega prolazimo? A tako nam je potrebno. Svi osjećamo se napeti, uznemireni. I ja bih želeo ne samo ove sedmice, nego da mir koji ćete ovdje naći bude mir koji će biti do kraja vašeg života. A postoji rješenje. I ova sedmica će biti odgovor upravo na ovo pitanje, ali naravno večeras ćemo se najviše baviti sa tim kako imati mir. Da li je nemir svojstveno samo onima koji imaju probleme na poslu, kući, u školu ili možda zato što se nalazimo u krizi? Bogatima je dobro. Oni imaju sve. Oni nemaju nemira. Evo da pogledamo jednog čovjeka koji je veoma bogat. Gospodin Steve ima svoj avion. Ima firmu koja je dobro napreduje. Zadovoljen. Sve ide dobro. Profit mu raste iz mjeseca u mjesec. Pa samo što možete poželjeti. Ima divnu vikend kuću. Može da ide na godišnji odmor, ma gdje god poželi. Sve ima. Bukvalno sve. Nema razloga ni za kakav stres. Velika je plata. A u duši prazan, muči ga depresija. Iako je sve imao. A u duši je bio prazan. Pogledajte ljude koji su moćni, bogati, imaju telohranitelje. Što će im? Oni su napeti. Oni strepe na svojim bogatstvom mnogo više nego siromašni ljudi. To je slika stvarnost našeg vremena danas. Iako je imao predivnu kuću, imao je sve što je poželao. Njegova žena koja se nalazila uglavnom usamljena sama, bila je daleko od njega, osjećala se prazno. Šta vredi puna kuća? Kontakt uglavnom je ostvarivala sa telefonom sa svojim mužem i osjećala se jako žalosna, nevoljena čak. Da li je nju muž zaboravio? Zašto nema vremena za nju? Zar je posao važniji od žene, od dece, od svega? I to je ono što ima mučilo. I želim postaviti jedno pitanje svima. Zašto smo danas tako žalosni? Da li Bog koji nas je stvorio? Da li nas je On zaboravio? Ili smo ga možda mi izgubili? Ako nas je Bog stvorio, šta se to dešava? Hajde danas, večeras malo da razmišljamo o tome. Nalazimo se na jednoj prekrasnoj plavoj planeti.
ali plava planeta koja ima svoju muku kada se spustite dole. Bog je ovaj svijet stvorio da bi na njemu bila večna radost, život, sreća, zdravlje. Da bi njegova stvorenja ovdje večno živjelo u blagostanju. On je zato stvorio. I planeta Zemlja je stvorena u jednom određenom momentu kada je na nebu zavladao haos. Haos u smislu što je heruvim, prvo biće kojeg je Bog stvorio kao najviše biće, koji je bio zapanjač, najbliži Bogu. U jednom momentu želeo da bude kao Bog, želeo njegov položaj, želeo da ima tu čast koju Bog ima. I onda je svoje nezadovoljstvo počeo da širi svemirom. U svemiru je nastala podjela. 1/3 anđela je stala uz tog, ja bih mogao reći, bivšeg heruvima Lucifera i njima je bilo otkazano mjesto na nebu. U to vrijeme Bog stvara jednu planetu na kojoj je želeo da bude nešto posebno. Posebna sreća, radost za čitav svemir. I zato ja vas želim danas pozvati da pogledamo šta Biblija kaže ili Sveto pismo o tome. Želeo bih da večeras krenemo od prve knjige Mojsijeve ili od Postanja. I hajde da pođemo od samog početka. U to vreme kada na nebu došlo do poremećenih odnosa, Bog stvara krunu savršenstva. Ja ne mogu da to razumem, bit ću iskren. Jer znam da sve što je Bog stvorio je prelepo. Ali kada je stvarao čovjeka na ovoj zemlji, to je bilo najlepše što je Bog stvorio. Nešto najveličanstvenije. Stvorio je čovjeka po obličju svojemu. Ali stvorio ga tako što je on svojom rukom oblikovao čovjeka. Do sada Bog je rekao i nastalo je. Ali ne, čovjeka je on oblikovao. I onda se Bog sagnuo i udahnuo mu je dah. I čovjek je postao, kaže Biblija, duša živa. A od njegovog rebra stvorio je nešto najlepše. Evo. Njegovu ženu. Adam i Eva su bili presrećni u Edenu. Imali su lepi vrt. Bog je svake večeri dolazio, posjećivo ih je. Anđeli su tu bili. I oni su bili sigurno jako srećni. Koliko je to trajalo, mi ne znamo. Ali znam, jer Biblija kaže da jednog dana, iako je Bog izričito rekao prvome paru da se ne razdvajaju, da ne odlaze kod drveta poznanja dobra i zla. Zašto? Zato što je to bilo jedino mjesto u vrtu gdje je neprijatelj Božji i čovjeku mogu da bude prisutan. On nije mogao da šeta po celome vrtu. Ali kako na zemlji, tako na svim planetama koje je Bog stvorio, postavio je jedno drvo dobra i zla. I bilo je zabranjeno svima da ne idu sa tog ploda. Bog je rekao, živećete večno pod jednim uslovom, da nikada ne uzmete sa drveta poznanja dobra i zla. Onaj dan kada uzmete, umrećete. I to su anđeli također njima ponavljali. I jednog dana Eva se udaljila od Adama. Šetajući Edemom, došla je do sredine Edema i onda je pogledala drvo, prelepo. Pitala se, a zašto je Bog to baš zabranio? I onda čuje glas. Bila je iznenađena, jer osim nje i Adama niko nije govorio. Životinje nisu govorile. I onda je malo pogledala bliže i ugledala jednu prelepo stvorenje. Kada kažem zmije, ja se naježem i vi. Ali u Edemu zmije je imala krila. Znate kako izgleda danas leti? Mi se divimo letiju. A gusenici? Ne. Sama pomisla nas sjeđe. Ali u stvari, iz gusenice ostao letiju. A sada, iz onog prelepog stvorenja nastala je zmija. Ostalo je samo ono u sredini izgleda. Dobro. Kada je Eva prišla tom drvetu, ona je čula, je li istina da je Bog vama to zabranio? Je li istina? I ona kaže, kako je Bog i šta je Bog rekao? Kaže zmija, ne, nije to tačno. Nego Bog se boji da vi ne budete kao on. Evo, ja sam zmije, ja sam uzela. Možda u tom momentu stvarno zmija uzela i pojela. I kaže, vidiš, ja sam dobila dar govora. A šta bi bilo tek sa vama? Ta znatiželja, ta radoznost pokrenula je Evu, uzela je i pojela. I nije umrla.
I otrčala je do Adama. Ali kada Adam to sve vidio, njemu je bilo jasno. Sad nešto za muške malo pohvala. Adam je uzeo taj plod, jer nije mogao da zamisli život bez Eve. Odlučio da deli sudbinu sa njom. Znao je da će zbog ovoga što je Eva uradila, Bog je morati skloniti. On je odlučio da podeli zajedno s njom sudbinu. Najveće kada je Bog došao u Eden, nažalost, prvi ljudski par je pokušao da se sakrije i njima je moralo biti otkazano gostoprimstvo. Adam i Eva morali su da napuste Eden. Ali onda dolazimo i do jednog pitanja. Šta se događa sada sa ovom planetom? Ona postaje središte pobune. Sotona postaje knez ovoga sveta, gospodar ove planete, našao je sebi uporište i još nešto. Kada je Bog postavio drvo poznanja dobra i zla, želim to reći, on je na svakoj planeti rasporedio nekog od svojih saradnika, da je nazovemo danas demona, ali planetu, zemlju nije htio da prepusti nikome. On lično je želeo da bude ovdje. Znate zašto? Zato što je znao jednu stvar. Ako uspe da prevari stanovnike zemlje, to će biti najveći bol koji ga može Bogu da zada. I uspe u tome. Možete li samo zamisliti kako je tada bilo na nebu? Kako je greh uticao na prvog čovjeka? Kako utiče na nas danas? Hajde da pogledamo. Prvo, greh nas je odvojio od Boga. Greh nas ne odvaja samo od Boga. On nas odvaja i jedno od drugih. Prorok Isaija u 59. poglavlju knjige Svetoga pisma kaže ovako, znači Isaija 59. poglavlje, možemo čitati ovdje na prvi i drugi stih, gdje kaže: gle, nije okrećala ruka Gospodnja da ne može spasiti, niti je otežalo uho njegovo da ne može čuti, nego bezakonja naša rastaviše vas Bogom vašim i gresi vaši zakloniše lice njegovo od vas da ne čuje. Šta je to što nas razdvaja? Greh. Ja ću sutra više o grehu govoriti. I smatram da će sutra biti jedna od ključnih tematika teologije. Ako ne izostavite sutrašnje predavanje, mnogo šta što budete čuli vezano za teologiju bit će vam jasno. To vam obećavam. Dobro, šta je problem? Nije problem, kaže prorok Isaija, u Bogu, nego problem je u meni. U nama. U nama je problem. I evo, proizvodi greha su sljedeći. Da ih samo spomenem. Strah. Jel imate strah danas? Zabrinutost. Svi smo zabrinuti. Nesigurnost. To je proizvod greha. Krivicu koju osjećamo i usamljenost. To su sve plodovi ili proizvodi greha koje mi danas osjećamo. Svako od nas. A odnosi? Poremećeni sa Bogom, sa porodicom. I ja bih se usudio da kažem da poremećeni se odnosi sa cijelim svijetom. To je proizvod greha. Sa svima smo u zavadi, sa svima smo poremećeni. I to je naša realna situacija. Evo što kaže apostol Pavle u Rimljanima poslanici u 6. poglavlju 23. stihu. Jer je plata za greh smrt. Adam i Eva su uzeli ono što je Bog rekao da ne uzimaju. Neko se reći, pa šta je to greh? To nije bilo njihovo. Bog kaže, sve je vaše. Ceo Eden. A ovo je moje. To ne moje. I oni su uzeli što nije njihovo. To je greh, to je krađa. I da ne spominjem šta su još sve prekršili. Dakle, jednostavno načinjen je greh. Plata za greh je smrt. I Bog je rekao, onaj dan kada to budeš uradio, umrećeš. Plata za greh je smrt. I mi danas gledamo rezultate ili plate. Nema grada, nema sela. Ja bih tako volio naći da ima mjesto, država, kontinent da nema groblja da ja odem tamo. Ali nema. Zvali mene u Australiju. Ali tamo ima, pa nisam otišao. Rješenje u kome se mi danas nalazimo mora doći iz svemira.
mora doći izvan nas. Mi smo nemoćni. Nemoćni smo. Mi ne možemo rešiti. Danas je bilo sakno jednog mog dragog prijatelja kolege. Jako sam ga volio. Često sam s njim razgovarao i odjedanput došla je bolest i brzo je otišao. Kako smo nemoćni. Hajde da se vratimo u Eden. Adam i Eva su se grešili. Plata za greh je smrt. Sotona se radovao. Postaje gospodar. A onda u Edenskom vrtu Bog se javlja i daje prvo obećanje. U Edenu Bog kaže u 1. Mojsijevu 3.15. To je prvo proročanstvo. I neće, Bog kaže, neprijateljstvo između, obraća se Soton i žene. Između semena tvojega i semena njezina. I sada kaže, ono će ti na glavu staviti, a ti ćeš ga u petu vezati. Ovo je proroštvo koje ukazuje da će iz semena ženinog doći neko ko će stati na glavu zmiji i zdroviti. Jevrejska reč šut, koja se upotrebljava tu znači smrtkati, zdroviti je. Ali će tom prilikom dobiti smrtonosni ujed. Lucifer, sada đavo i Sotona, nije mogao da razume. On nije znao nikada, jer je od njega bilo isto sakriveno, jer je to bila tajna u Bogu. Da Bog ima plan da će uraditi nešto ako stvorenje jednog dana pogreše. Ali kada je on ovo čuo, on nije mogao razumeti kako Bog može ostati pravedan, pravda, zadovoljan, na zakone promenjen. Ako on bude došao na ovu zemlju, on je siguran da će on moći da savlada i njega i da će ostati apsolutni Bog ovoga sveta. I od tog vremena. Pa nadalje, Bog je slikovito davao ili otkrivao tu tajnu spasenja. Bog je postavio i svom narodu Izraelu jedan šator od sastanka, jer oni su stvari tada putovali, nisu mogli da grade. Ali to je bio centar bogosluženja. Tu se odvijala čitava služba. Svaki grešnik kad je pogrešio, on je trebao da donese jagnje i da prinese na žrtvu. A ovo je ovde dim. Stup od dima, jevrejski, zove se šekina. Jednom godišnje on se spušta unutra, to je značilo Bog je prisutan tu. Svake večeri ovo je gorilo, to je bio onda stup. Oni su jasno imali prisustvo Božje među njima. I tako bi svaki grešnik kada pogreši. Ja bih volio puno da pričam o tome, ali možda jedno večer malo više spomene. Pogledaj, to je šatore. Ovo nije slučajno ovako slikano. Svaka porodica imala svoje mjesto. Sve moralo biti u savršenom redu jer je Bog reda. I svaki grešnik kad bi pogrešio, on je morao da donese svoje jagnje. I onda bi stavio ruke na glavu tog jagnjeta i priznao svoj greh. A onda on uzima nož i treba doseći grkljan da ga zakolje. Koliko god je neko bio vešt, on nije mogao da zakolje jagnje, a da ga vrela krv ne poprste po rukama. A to je značilo smrt, krv. Krv se mora proliti jer sam ja pogrešio. Ne samo što ga to košta, nego vrela krv je uvijek ga opominjala na njegov greh. I tako vekovima ljudi su prinosili jagnje na žrtvu. Sve dok nije došlo ispunjenje tih slika onog dana kada je na ovaj svet preko Marije došao Isus. Došao je onaj koji je obećan. I ime će mu biti div, savjetnik, Emanuelo, knez mira i tako dalje. On dolazi na ovaj svet, dolazi kao onaj koji treba da nas otkupi. I kada je otpočeo svoju javnu službu i došao na reku Jordan, tada je Jovan Krstitelj izgovorio reči koje su zapisane u Evanđelju po Jovanu u 1. glavi 29. stihu. Gle, jagnje Božje koje uze na se grehe sveta. Jovan je prepoznao to jagnje. Prepoznao to jagnje. Došlo je jagnje Božje da uzme grehe sveta. To je bila njegova misija. I on je zato došao. I pogledajte samo nekoliko tekstova, kao što je Otkrivenje 5.12. Gde kaže, dostojno je jagnje zaklano da primi silu i bogatstvo
i premudrost, i jačinu, i čast, i slavu, i blagoslov. Evo još nekoliko tekstova također, a Otkrivenje bukvalno prikazuje Isusa kao centar, kao jagnjak. 12:11 kaže ovako: i oni ga pobediše krvlju jagnjetovu i riječju svjedočanstva svojega i ne mariše za život svoj do same smrti. A Otkrivenje 13:8 kaže: i pokloniše se svi koji žive na zemlji, kojima imena nisu zapisana u životnoj knjizi jagnjeta, koja je zaklan od postajanja sveta. Slika zaklan od postajanja sveta ukazuje na tu tajnu spasenja koju je Bog imao, dakle, još u samom početku kada je stvarao. Zašto je Bog ovo planirao? Zato što Bog ne želi nikada robsku službu. On nam je dao slobodnu volju. I mi sami biramo, odlučujemo koji životom ćemo da idemo. Ajde još par tekstova. Otkrivenje 14:6. Govori se o večnom evanđelju koji treba da se objavi onima koji žive na zemlji. Dakle i nama. 19:9. Prelepi tekst koga jako volim, gde kaže: blago onima koji su pozvani na večeru svadbe jagnjetove. Nakon Hristovog drugog dolaska, kada budemo otišli na nebo, a ja verujem da će to biti jako brzo, onda se priprema jedan poseban sto, dugačak, srebreni sto, i na njemu će biti postavljena večera. A to će biti u čast onih koji su otkupljeni krvlju Isusa Hrista. I dok budu za tim dugačkim stolom, on dolazi i želi svakoga da pozdravi. A kako će to biti lepo kada dođe i mene zagrli i kaže: radujem se što si ovdje. A on želi tebe da zagrli. Želi da te pozdravi jer on je tvoj Bog. On te je stvorio. On je umro na krstu Golgote. On je prolio svoj krv zbog tebe. A ti odlučiš šta ćeš uraditi. Kada bi neko na ovoj zemlji nešto veliko tako uradio, nikad mu ne bi zaboravio. Ali sve na ovoj zemlji je prolazno. Mi nismo stvoreni za 70 ili 80 godina. Mi smo stvoreni za večnost. Otkrivenje 19:13 kaže: beše obučen u haljinu crveno od krvi i ime se njegovo zove reč Božja. Dakle, slika Isusa Hrista koji je krvlju nas otkupio. Otkrivenje 22:17 kaže: ko je žedan, neka dođe. I ko hoće, neka uzme vodu života za badava. To je ono što vam večeras Isus nudi. Ko hoće, neka dođe, neka uzme tu vodu života za badava. I ja vas pozivam da pođemo put Golgote. Pogledajmo onoga koji je na Golgotskom krstu bio razapet. Onoga koji nije mario za život svoj, jer je želeo da ti živiš. Neko je morao da plati, a to je bio on. To nije učinio zato što je morao. To nije učinio zato što mu je otac rekao: idi dole tamo. Ne. On je to radio dragovoljno zato što nas je ljubio. Apostol Pavle kaže u 2. Korinčanima poslanici 5:21: jer onoga koji ne znadježe greha, nas radi učini grehom, da mi budemo pravda Božja u njemu. On koji nije imao greha, on je preuzeo naš greh, postao je, dakle, taj koji će umreti zbog mog greha, da bismo mi njegovu pravdu jednoga dana dobili i život koji ga on posjeduje. Prema tome, čitav njegov život bila je slika onoga što je nekada bilo najavljeno, jagnje Božje koje će biti žrtvovano da bismo mi živjeli. Kada čitamo Božju riječ u Efesima u 2. glavi, u 8. i 9. stihu čitamo prelepe reči koje kažu ovako: jer ste blagodaću spaseni kroz veru. I to nije od vas, dar je Božji. Ne od dela, da se niko ne pohvali. Ova teologija će biti sutra različna. Dakle, koja je uloga Božjih zakona u spasenju veru? Ono što želim da vam kažem, a to je: put do neba je tako jednostavan i tako lak. Sve što Bog očekuje od nas jeste da to što je On uradio prihvatimo verom. To je u stvari, kaže apostol Pavle, blagodat, dar. To je poklon. Kada neko donese poklon, da li vi pitate koliko to košta? Kada bi se to pitali šta bi to značilo za onoga koji je doneo, za njega bi to bilo uvreda. On je to doneo zato što vas voli. Zato što ste mu dragi. A život
je poklon. Božji poklon tebi i meni. Mi poklon, kad nam neko daje, možemo da uzmemo i to postaje naše. I možemo da kažemo, ne, ja to ne želim. Tako? Bog nam nudi život. Jer on je sve uradio. Bukvalno sve. A od nas traži samo ruku vere. Znate, na ovoj zemlji se nekad može dogoditi da kod djeca igra, evo ti pa onda uvuči. Nekada, sad ti ne dam, ja. Ali to nije slučaj kod Boga. To je dar. Kako dobiti mir? Hajde sada neke konkretne korake da pogledamo. Prvo, što moramo uvek imati na umu, hteli ili ne, a to je da smo grešni. Svi mi. Svi mi. Kaže ovdje Pavle, jer svi sagrešiše, izgubili su slavu Božju. Svi. Nema ni jednoga. Ni jednoga čovjeka na ovoj zemlji nema ko nije sagrešio. Ni jednoga. Dakle, svi smo grešni. To je prva stvar koju moramo imati na umu i da je prihvatimo. Nema ni jednoga pravednog, svi smo se grešni. Drugo, ako želimo dobiti mir, moramo verovati Bogu. Vera je jako važna. Evo jednog teksta iz dela apostolskih 16. poglavlja. On govori kada je apostol Pavle bio na svom proputovanju i kada je došao do Filipe, bio je bačen u tamnicu i onda je Bog uzdrmao te tamničke zidove, vrata su se otvorila, tamničar se uplašio i cele noći Pavle govorio tamničaru i onda na kraju on pita njega šta mi valja činiti da se spasim? I evo odgovor. Jednostavan odgovor. Veruj Gospoda Isusa Hrista, spasit će se ti i sav dom. Šta treba da radi? Je to teško? Veruj Gospoda Isusa Hrista i bit ćeš spašen ti i sav dom tvoj. Treći korak. On baš nije lak. On kaže priznaj grehe svoje. Je to lako? 3 najteže reči. Znate koje su? Mali Perica i mama pričaju. I kaže mama svom sinu, sine, znaš li koje su 3 najteže reči? On misli, znači oni teških reči izgovoriti i tako dalje, latinski svega. Pa kaže mama ima jako puno teških reči, ne znam na koje ti misliš. A mama kaže ovako, sine, 3 najteže reči su, ja sam kriv. Aha, on se nasmije, pa mama, pa to je tako lako reći, ja sam kriv. Prošlo nekoliko dana, a mali Perica igrao se u bašti i nakon voleo je imao jedan nožić i onako je seckao koru drveta od šljive. I igrao se on, znate, s tim. I drvo se sušilo. Pita mama, sine, šta se to dogodilo sa tim drvetom? Zašto se drvo sušilo? A on stao, pa mama, pa ne znam ja, otkud ja znao zašto se drvo sušilo. A mama pita, sine, da nisi se ti slučajno igrao sa korom drveta, pa da si nešto radio? A on ćuti, pa kaže nisam. Ništa nove. Prolaze dani, a on jednog dana dođe i kaže, mama, znaš, jako je teško izgovoriti one 3 reči, ali moram da ih kažem, ja sam kriv. U međuljudskim odnosima najteže je priznati krivicu. Koliko je danas svađa, koliko je danas, da kažem, sukoba u porodici, da ne idem dalje, između muža i žene, između oca i sina. Zato što nisu spremni priznati svoju krivicu. Ali jedino priznanje krivice donosi mir. Ja neću nikad zaboraviti, imao sam jako dobrog druga. I nas dvojica smo se družili i u jednom momentu se dogodilo nešto i onda smo počeli da ćutimo jedan od drugoga. I ja jednog dana dođem kod njega i kažem, sve to, molim te oprosti, jako sam pogrešio prema tebi. I nema mira, ja ne mogu da te gledam, ti ćutiš. I on mene zagrije i kaže, no znaš šta, ja mislim da sam ja kriviji nego ti. Priznanje. A posebno želim sad ispričati nešto što je jako uticalo na mene. Radio sam kao propovednik u Bosni, u Bosanskom Brodu je to bilo. Jedan brat, naš vernik,
Imao je svoj život u kome bilo lepih i ružnih strana. Bio je po prirodi ovako malo prgav. Znao je da se posvađa brzo. I sa sinovima, sa ženom, sa porodicom, sa komšijama. I jednog dana njega zadesi moždani udar. I pao je u krevet. I prva stvar o kojoj on počeo da razmišlja, šta ako umre? A onda kroz sliku je došlo kako se ponašao prema ženi, prema deci, prema komšijama. I on tada, dok je ležao na krevetu, on se molio i kazao, Bože, ja sam jako sagrešio. Ja sam se jako ožalostio sam svoju porodicu, svoje prijatelje, rođake i komšije. Ali ako mi ikada budeš povratio dar govora, tražit ću oproštaj od svih njih. On je tada obećao Bogu da će potpuno promeniti svoj život. I kada je počeo da govori, još uvijek, znate kad čovjek doživi moždani udar pa počne da govori, još uvijek nije čisto. Pozove on svoju ženu, a ona se zvala Anđa. Kaže on, Anđo moje, ti si bila anđeo prema meni ceo život. A ja sam znao da budem grub prema tebi. Ja te molim, ako možeš da mi oprostiš. A ona je stvarno anđeo. Ona je njega zagrla, poljubila, rekla, ma Slavko moj, ja sam tebi to davno oprostila. Onda zvao jednog sina, pa drugog sina, pa trećeg, četvrtog sina. I sa svima je razgovaraju, od svakog sina je tražio oproštaj. On je imao mesecima da razmišlja o mnogim uvredama koje im je naneo. I onda je tražio pojedinačno za svaku sitnicu da mu oproste. Kada je počeo da hoda, otišao kod prvog komšije. Komšija se iznenadio kad je došao. A on mu je rekao, komšija, ja sam došao da tražim od tebe oproštaj. Mi smo ovdje živjeli zajedno jedan pokraj drugoga. A ja znam da sam mnogo puta tebe ožalostio. I onda mu je pričao konkretno događaj, šta je uradio, koliko puta je to. I kaže, sigurno ima još mnogo toga što ja i nisam svestan. Možeš li ti meni komšija ovo oprostiti? On mi priča. Njegov komšija se zaplakao, s kojim je godinama bio u svađi. I onda ga je zakljivio i rekao, Slavko, ja sam krivniji nego ti. Ja sam tebe provocirao. Ja nisam volio tvoju religiju. Ja nisam volio tebe. Ja sam tebe mrzio, Slavko. I oni su se zagrlili. Jedan drugome oprostili i našli mir. I da ne spominjem, tako je bilo sa rođacima. Slavko je umro 31. decembra. Uoči 31. bila sahrana, nisam sad siguran. I onda je porodica me pozvala da ja dođem na sahranu. U Brod. Ja sam tad bio u Beogradu. Sneg. Loše vreme. A Nova godina. Uoči Nove godine. I ja sam se odazvao. I doživio sam prijatno iznenađenje koliko je ljudi bilo prisutno. Mogu reći da je bila strašno zima. Hladno, ja sam se smrzavao. Ja sam govorio na grubu. I onda sam pred svima ispričao ovo što sam vama rekao. I pitam, ljudi, je li ovo istina? I svi su potvrdili. I onda sam rekao svima, ako želite imati mir jedan sa drugim, mir sa Bogom, ovo je put. A njegov sin mi je došao i rekao, mnogi su došli da vide hoće li neko doći, šta će se kazati na grobu. Dragi moji, jeste nekada teško reći, kazati ja sam kriv. Ali kada to izgovorite, vidjet ćete koji mir, koje rašanje ćete dobiti duši svoje. Posebno prema članovima svoje porodice. Apostol Jovan kaže u svojoj prvoj poslanici u 1. poglavlju 9. stihu. Ako priznajemo grehe svoje, pogledajte dalje šta kaže. Ako priznajemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe i da nas očisti od čega? Od svake nepravde. Bog želi da nas očisti od svake nepravde, od svakog greha, od svakoga. Ako priznajemo grehe, priznati Bogu, ako si uvredio nekoga, priznaj njemu i osjetit ćeš mir. I četvrti korak, jako bitan u svemu ovom jeste, sledi ga. Sledi ga. Idi za njim. Čini tako kao što je on činio. Evo je tekst u Delima apostolskim 3. poglavlju 19. stihu, a tekst kaže ovako.
Pokajte se, dakle, i obratite se da se očistite od greha svojih, da dođu vremena odmaranja od lica Gospodnjih. Šta znači to? Pokajte se. Znači, priznati greh, ostaviti ga i ne činiti više. Okrenuti leđa. Okrenuti se za 180 stepeni i krenuti u drugi pravac. Priznaj grehe svoje. Kaži, ja sam kriv. Traži da ti Bog to oprosti i idi napred. Idi napred. To je ono što nas uči. Evo još jednog teksta u 1. Jovanovo, 5. glava, 12. i 13. stih. A on kaže, ko ima Sina Božjeg, ima život. Ko nema Sina Božjeg, nema života. Ovo pisah vama koji verujete u ime Sina Božjeg, da znate da imate život večni i da verujete u Sina Božjeg. A ja vas večeras pitam, verujete li u Boga? Evo što Bog kaže. Ako verujete, šta vam je obezbeđeno? Ma večni život. Život koji ima smisao. Ovo je život, dragi moji. Ovo je mučenje. Mučenje koje mi imamo. Koliko je malo radosti koje doživimo. I kako malo, kratko traju. Ceo naš život je bova. Život nesigurnosti, neke borbe. Trčimo za nečim prolaznim i materijalnim koji nestaje. Nestaje. I šta onda? Šta sa bogatstvom kojega možemo steći? Ostaviti. Kaže meni je moj prijatelj, opet ću spomenuti Bosnu. Proveo sam dugo vremena tamo, jako sam zavoleo te ljude. Jednog dana ide sa mnom jedan moj prijatelj u obilazak. Obilazili smo neke naše vernike, prijatelje koji su želi da proučavaju Bibliju. I u jednom momentu kaže meni, ja imam tad Renault 4, baš je bio loš. Kaže, ja gledam ovaj auto koji ti voziš i samo se pitam kada ćemo mi da stanemo. A gledam ljude bezbožne, kao on ih naziva bezbožni, kako dobra vozila voze, a kakve kuće ima, ja tad nisam imao, muku imao sa stanom i da ne pričam detalje, pa kaže on meni, pa molim se Bogu, pa kaže, Bože, što ne da meni neki auto bolji da imam, i tako dalje. Ja njim kažem, ma dragi moj brat Milenko, želim ti nešto reći. Ti kažeš za ove neznabošce kako imaju, pa ovo ono, ma neka imaju. Ma meni je drago što oni imaju. I oni su Božja deca. A postoji jedna razlika između njih i mene. Oni ne znaju Boga. Oni ga ne trebaju, oni ga ne žele. Oni žive samo za ovaj svet. Pa pošteno je i pravo što je moj otac na ovome svijetu njima dao dobre kuće, dobre automobile. Ma neka im je dao bogatstvo, to je sve što oni imaju. A ja imam život večni. I gore na nebu. Znate šta mene čeka? Grad od čistoga zlata. Grad od čistoga zlata. Jeste vidjeli nekad zlato? Ima neko od vas koji je nekada vidio zlato? Ali ja mislim stvarno pravo zlato. Ne, pazite ovo što mi kažemo zlato, 24 karata. Želim nešto reći? Ma to je kamenje nebesko. Obično kamenje žuto. Pravo zlato, čujte mi dobro. Pravo zlato je od prozirno žute boje. I bilo ga je do potopa. Posle potopa Bog je povukao. Znači, ako neko kaže da ima zlato, nije to pravo zlato. A grad od pravoga zlata me čeka. Kako je to bogatstvo? Pa šta ja imam na ovoj zemlji za čega da se borim? Pa da nemam ništa. Ja nemam razloga da budem nezadovoljan, žalostan i obeshrabren. Jer ja ću dobiti grad od čistoga zlata. Život večni, edenski vrt i sve ostalo. Bog obećava onima koji veruju u njega. Svi ste čuli za velikog reformatora Martina Lutera. On je u stvari osnivač protestantizma. Martin Luther, kad je bio mlad čovjek, sanjao o tome da bude pravnik. I upisao je prava. Jednog dana dok je Martin Luther išao kroz šumu, krenula je oluja, gromovi, i jedan grom je udario pokraj njega i Martin Luther je pao na zemlju. Tada je doživio strašan stres, strah. Martin Luther je drhtao i onda je rekao, Bože, ako me sada sačuvaš u životu, ceo svoj život posvetit ću tebi i bit ću sveštenik. I tako je Martin Luther tu, u zemlji, na zemlji, u kiši,
pod gromom, doneo odluku svog života. Ceo svoj život posvetit će Bogu. Neće biti student prava, neće završiti prava, nego će okrenuti se prema Bogu, služeći Bogu. Gde je najbolje da služi? Nego u augustinskom redu, najčvršćem redu, gde je bilo ispostništvo i tako dalje. Martin Luter je tamo tražio mir. Bio je siguran da će ga tu naći, ali ga nije našao. Bio je nesrećan, bio je monah, bio je posvećen Bogu, ali je bio nesrećan. I onda, kako se verovalo u to vreme, da mora telesni čovjek da strada da bi duhovni bio srećan, on se izložio i bičevanju. On je mučio svoje telo samo da bi našao mir, samo da bi bio srećan. Opet je bio nesrećan, bio je nezadovoljan, bio je tužan, razočaran. Pitao je, zašto Bože, šta se ovo događa? A onda je Martin Luter odlučio da čita Bibliju. Biblija u ono vreme bila vezana na lancima, bila je na latinskom. Malo ko je mogao da razume Bibliju, ali Luter je dobro poznavao jezik i odlučio da istražuje pismo. I onda dok je čitao pod svećom, svakoga dana, svake večeri pismo, listajući, on je naišao na tekstove koji su promijenili njegov život. Mark, odnosno Rimljanima 6.23, on je pročitao sledeće. Jer je plata za greh, šta? Smrt. A onda, kakvo iznenađenje za njega? Dar Božji je život večni u Hristu Isusu. Martin Luter je stao. Šta to znači dar Božji? Zar ja ne trebam nebo da zaradim? Zar ja ne trebam da se mučim, da ispaštam da bi zaslužio nebo? Kako to Bože dar? I on je bio toliko uznemiren, toliko je počeo da čita dalje. I onda da nalistam sve tekstove. Rimljanima 5.1. Opravdaši se verom, imao mir s Bogom. Martin Luter je stao. Šta to sve znači? To je dar. Opravdaću se verom. Martin Luter je otišao i u Rim. On je išao na kolenima po stepenicama Svetoga Petra, želeći na takav način da zasluži nebo. Na svakoj stepenici se molio. A onda jedanput je čuo reč. A pravednik će... Tako je. A pravednik će od vere živ biti. Ustao je, napustio Rim. U Rimu je vidio, znate šta? Raskoš i nemoral. A ono što ga je razočaralo, a to je što je očekivao Svetog Oca da vidi, a umjesto toga video je da nešto kažem šta je. I to ga je razočaralo, vratio se natragu u Wittenberg i onda je odlučio uoči praznika svih sveti, 31. decembra. Martin Luter je zakucao 95 teza, doktrina, istina na katedrali Wittenberg. Želeći kazati svima onima koji će doći sutra, 1. novembra, na praznik svih sveti, šta je u stvari istina Biblije. I ono što on nije znao, ono što on nije želeo, ono što on nije očekivao, te noći, oni su skinuli 95 teza. A onda u to vreme napravljena je ona prva štamparija i oni su te noći štancali 95 teza. I ujutru kada je narod došao u crkvu, samo su delili traktate od 95 teza. I onda je narod počeo da čita. Da čita. I to je bio u stvari početak reformacije. 31. oktobar 1517. godine. Zlatnim slovima je upisano u reformaciju. Nije želeo Martin Luter reformaciju. Nije Martin Luter želeo da osnuje neki protestantski pokret. Martin Luter je želeo da tu katoličku crkvu promeni. On je želeo promenu unutar tu. On je želeo da ljudi prihvate Boga, da se spašavaju verom. Ne da kupuju one indugencije. Ne da novcem mogu dobiti oproštaj za svoje grehe. Nego verom. To je ono što je on našao u pismu. I on je bio oduševljen. Martin Luter je to želeo podijeliti sa svima. Biblija i samo Biblija i vest koju je našao u Bibliji je donijela mir njegovom srcu. I on je to želeo podijeliti sa svima. On je pronašao onoga koji je umro zbog njega. Dar Božji. Martine, dar Božji je život večni. To je ono što se našao u pismu. To je ono što ga oduševilo. To je jedina sila sa kojom možemo pobijediti Sotonu i sve njegove demone. Da, kako je to promijenilo Martina Lutera, možete samo zamisliti. Od onoga koji je revnovao
sada je redovno na drugoj strani. I Martin Luther je želeo svima da kaže, nije se plašio, jer znao je kome veruje. Znao je da je Isus umro za njegove grehe, da je Isus poneo teret greha Martina Luthera na krst do Golgote. To je ono što je Bog uradio za Martina Luthera, to je ono što je Bog uradio za tebe. Mi smo osuđeni na smrt. Plata za greh je večna smrt, a dar Božji je život večni. Dar. To je ono što je poklonjeno svakome od nas. I najveći tekst Svetog pisma, zato kaže Jovan 3.16. Jer Bogu tako omilje svet, da je Sina svojeg jedinorodnog dao, da nijedan, ti i ja, nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. On nije došao slučajno, on je došao radi tebe. Ti da si jedini grešnik, on bi to isto uradio. Da nijedan koji ga veruje ne pogine. I mogu reći da je to za mene najlepša vest. Ova vest je promenila moj život. Ja sam bio mladić, imao sam 20 godina, bio sam član komunističke partije. Ja sam verovao da je to nešto najbolje. Ja sam bio iskreni komunista. Završio sam sve političke škole koje sam mogao završiti onoga vremena. Bio sam sekretar partijskog odeljenja. Pred mnom je bila neka sjajna budućnost, gledajući onim očima. A onda se Bog umešao u moj život i sve se promenilo. I ja sam zbog toga jako srećan. Iako, kada sam ja donao tu odluku, živio sam u Kljajiću gde ima 6000 stanovnika. Od 6000 stanovnika bilo 6000 komunista. Nijedan, ali bukvalno nijedan nije stao uz moju stranu. Moja majka je plakala, preklinjala me, sine, molim te, pa nemoj ići u crkvu, pa šta ti fali, pa evo ovako je bolje. Moja majka me dočekivala sa suzama kada bi se ja vratio iz crkve. A ja nisam nikoga imao. Osim Boga. Posle 2 godine, jedne večeri, jednog dana, kaže mi ja moja mama, ti mene osuđuješ. A dođi jedno večer da vidiš da idem. I došla na jednu seriju predavanja kao što ste vi došli. I kad je ona došla tu, to je promenilo njen život. Moja sestra je promenila život i moj otac je promenio život. Ja sam Bogu bio jako zahvalan. Posle toga, da ne spominjemo moje porodice, moje tetka i tako dalje. Ali mora biti neko ko će stajati, ko neće se tako lako oklimati. Ko će biti jako veran i da stoji. I zato, dragi moji prijatelji, ako verujete da je Isus umro za vas, imate život večni. I to je najveća nagrada. I nemojte gledati ni levo ni desno. Nemojte dozvoliti da vas iko obeshrabri, razočara. Jer u pitanju život ili smrt. Ja to tako doživljavam. Najveća vrednost, najveće bogatstvo je ovde. Jednom mom prijatelju iz Kljajićeva, kad pričam. Kaže meni njemu, znaš da sam postao najbogatiji čovjek u Kljajićevu? A on mene gleda, ja si Roma, nema ni kuća ni kućišta. Gleda u mene i kaže, ja tebe ne razumijem kako ti pričaš da si postao najbogatiji. Kaže, ti dobio nešto na lutriji. Ma kakva lutrija, dobio sam nešto bolje nego na lutriji. A šta si dobio? A ja njim kažem, pa, slušaj, kad bi svi građani Kljajićeva skupili sve bogatstvo koje imaju zajedno, nemaju ni mali deo ono što ja imam. I on gleda u mene pa me ne razume. Ja njim kažem, vidim da me ne razumeš, što ćeš da ti ja pokažem to. A on pita mene, a ti to meni smiješ pokazati? Pa naravno, ti si moj prijatelj, moj najbolji prijatelj. Ja njega dovedem kući i ja njemu dam Bibliju i Sveto pismo. A on uzo, pa ovako lista. Kaže, ja tebi ne razumem, kaže, ovo je obična knjiga. Ja kažem, nije to obična knjiga, to je sveta knjiga. Ali ne samo da je to sveta knjiga. Ja kažem, ti u rukama držiš moj testament. On me gleda. Ja kažem, u tom testamentu je meni obećano grado čistog zlata. Kako ima to bogatstvo, Kljajićevo? Nema niko. Najbogatiji sam.
Da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Dragi moji, to je bogatstvo, to je lepota, to je ono što Bog daje onima koji ga veruju i onima koji ga ljube. I dozvolite, želim da vam ispričam nešto što se dogodilo pre par godina. Bio sam u Beogradu i pošto sam puno godina proveo u Banja Luci, zove mene jedan naš vernik i kaže mi: moj sin je u bolnici na venama. On bi jako volio da mu ti dođeš u posjet. Ja kažem, nema problema, Bor, otiši ja u posjet. A on onako kroz suze kaže: moj Milenko je obolio od akutne leukemije. Ja kad sam to čuo, ja onako šokiran. Pre par mjeseci sam bio u dvorištu u Banja Luci, u posjeti, pričam s njim. Mlad čovjek, lep, sportski građan. Bio je profesor matematike i fizike. Bavio se sportom. Zdrav ko dren uvek bio. Ja ne mogu da dođem sebi od šoka. I nisam mogu da pričam s ocem, vidim da je bio tučen. Ja kažem, idem sutra odmah kod njega. I ja odlazim na VMA, odlazim do sobe koju mi on rekao, pogledam unutra, vidim dva čoveka i krenem dalje. Vidim, nije on tu, sigurno su ga premestili. I odjedanput čujem, Čanji, dođi ovamo. Ja se okrenem, priđem i tek kad sam prišao blizu, ja njega prepoznam. On kaže, znam da me nisi prepoznao. To nije onaj Milenko koga sam ja poznavao. Ja gledam u njega i rekao, Milenko, pa šta se to s tobom dogodilo? I on meni kaže, 2 mjeseca su me u Banja Luci lečili od šube, a ja sam imao leukemiju. I ja onako, bukvalno u šoku, znate, razgovaram sa njim i onda jedanput pitanje koje ja nisam očekivao. On mene uhvati za ruku i pita me ovako. Kaže mi, šta bi ti uradio kada bi znao da ćeš da živiš još samo mjesec dana? Draga moja braći i sestre, to nije ono pitanje kako si, pa ne čujete odgovor. Pitanje mog prijatelja, mog brata u veri. Šta bi ti radio kad bi znao da ćeš živjeti još samo mjesec dana, a on je svestan da se njegov život gasi, on to osjeća. Ja sam njega zagrlio i rekao sam ovako. Dragi moj Milenko, kada bi ja znao da je ovo posljednji dan mog života, ne još mjesec dana, ja bih rekao, Bože, hvala ti što sam upoznao tebe. Hvala ti što na ovoj zemlji sam imao priliku i čast da tebe upoznam, jer ja u tebi imam život večni. Šta ćeš ti uraditi s ovim mojim telom? Meni je tako svejedno. Jer ja život imam. I niko mi ga ne može uzeti. On je mene, njegove rodbine je bilo tu. I u tom momentu ja sam uradio nešto što nikada ranije nisam uradio na nekoj sahrani. Ja bukvalno ono što sam planirao, stavio sam sa strane. Ja sam izašao i stao sam ispred Bore, njegove supruge. I onda sam mu rekao, ja dobro znam bol koji ga ti sada osjećaš, što sam ga ja doživio. Znam da u ovom momentu možda se tvoja vera koleba, a želim ti nešto reći što sam doživeo u bolnici, u razgovoru sa tvojim sinom. I onda sam mu ja ispričao. Ispričao sam kako je Milenko imao savršenu veru i poverenje u Boga. I njegova jedina briga je bila, hoće li otac i majka to podneti. I onda sam rekao, ako se ne razočaraš u Boga i budeš imao poverenje u Boga, jer Bog drži u našoj ruci život, jednog dana ćeš biti sa Milenkom. I želim nešto reći, dragi moji prijatelji. Kada dolazimo do smrti, onda se plašimo. Tu je neizvjesnost. Zato što smo ljudi i ne možemo da vidimo dalje od zida. I često možda pitamo se, Bože, zašto? Zašto baš on ili zašto baš ja? A želim vam reći iz svog ličnog iskustva. Bog zna šta radi. Moja kćerka Soneta imala je 23 godine.
23 godine. Pred njom je bio život. Ona je imala anđelsku dušu. Ona je toliko bila plemenita i dobra, ne zato što je moja ćerka. Ja sam je voleo najviše na svetu. Najviše. Ja sam gledao kako mi umire na rukama. I Bog me sklonio da bukvalno ne umire na rukama i onda kad sam ušao, oni su je pokušavali da ožive i to je bio neverovatan bol kojeg sam ja u tom momentu doživeo. Ali ja nisam Boga pitao zašto. Ona nijednom nije rekla, Bože, zašto baš meni? Zato što imam savršeno poverenje u Božje vodstvo. Bog me je stvorio. Na Golgotskom krstu On je umro zbog mog greha. On je na Golgotskom krstu umro zbog moje zanete, zbog mog Milenka i mnogih drugih. On gleda na večnost. Kada je čovjek najspremniji, on ga nekad uzima k sebi. Pravednike Bog uzima k sebi da bi ih sačuvao za večnost. A mi, jer smo telesni, kažemo, Bože, zašto? Nekada doživljamo to kao kaznu. Ali nemojte tako gledati. Nemojte nikada, ali nikada gubiti poverenje i veru u Boga. Nikada. Jednoga dana kada budemo na nebu. I kada se budemo okrenuli natrag, onda ćemo reći, Bože, hvala ti što si nas vodio najboljim putem dok smo koračali ovom grešnom zemlju. Ovo je zemlja Boga. Zemlja smrti. Ali, dragi moji prijatelji, ovu planetu Zemlju Bog će uzdignuti iznad svega što je stvorio. Iznad svega. Spašeni s ove zemlje će zameniti one anđele koji su nekada pali. I ne samo da će ih zameniti. Mi ćemo biti posebna planeta i Bog će presto svoj staviti na ovoj zemlji. Zašto posebno? Jedan anđeo ne zna šta znači biti bolestan. Jedan anđeo nikada nije doživio odbacivanje. Jedan anđeo nikada nije gledao dete kako mu umire na rukama. A mi smo prošli kroz sve to. I jednog dana Bog hoće da nas uzvisi. Zato će ova zemlja koja će se obnoviti biti Božji presto. Zato će spašeni na ovoj zemlji imati najveću čast koju Bog daje stvorenim bićima. Evo večeras izazov za vas. Bog te želi imati pokraj sebe. Dar Božji je život koji ti daje. I on je u tvojoj ruci. I ti odlučiš šta ćeš uraditi sa ovim. Uzeti? Hoćeš uzeti? Da. Hajde se zahvalimo Bogu večeras u molitvi. Da mu se zahvalimo za ovaj dar koji mi daje. Voljni za to? Ja vas pozivam da ustanemo i ja bih želeo da se zahvalim Bogu.